Izvini, malo pre sam bio u bioskopu, pa sam gledao Džokera, pa sam se malo uzbudio zbog filma. Drago mi, ja sam Nenad. Ja inače, curi mi nos, oprosti, prehlađen sam već 3 nedelje. Nemam inače običaj da upoznajem devojke preko Facebooka, ali evo, sad, mislim, prvi put sam se našao sa nekim sa tobom, znaš, ono. Facebook mi služi uglavnom da vidim kad su tako neki događaji, mogu da stavimo da nije problem. Tako kad su neki događaji, kad su neka dešavanja, meni je to super da vidim. Inače, ali često dolaziš u ovu kafanu, mislim, moram ti budem iskren, ja volim ovo umetnička mesta i volim mesta gde dolaze slikari, zato što im je jeftina cuga. Mislim, ne koristim ništa narkotika, ponekad popijem neko piće. Konobar, molim te, možda dođeš sada da poručim piće? Mislim, nemoj da misliš da ja sad po fotografijama sudim to kakvi su ljudi, ali vidim, brate mili, da si društveno, da voliš da izlaziš, da vidi njega. Vidi, ja nemam piće, ovdje sedim, pričam, presušio sam pola sata, pričam bez prestanka, ne mogu dođem do reči. Ajde, brate mili, donesi mi jedan špricer ako Boga znaš. Ja ne znam, evo ga. Pa gdje si ti do sad? Vidiš, špricer im je dobar, nije loš. U svakom slučaju, šalu na stranu. Meni stvarno nije bitno ni da li duvaš, ni da li koristiš narkotike, nije mi bitno ni koja si seksualna opredeljenost i nije mi bitno ni da li si sa sela, da li si iz grada, potpuno mi je nebitno. Bitno mi je da upravo vidim da imaš jaku harizmu i vidi se da si dobra duša, vidi se da si stvarno imaš to nešto dobro u sebi. Ja sad ne mogu da ti opišem šta je to. Mislim, to ni ne treba se opisuje, to se vidi prosto u tebi. Video sam na fotografijama da si društvena, video sam da imaš veliku porodicu, da obeležavate sve bitne događaje i rođendane i slave i vidim da ti je porodica isto jako dobra. Ne znam odakle su tvoji, su Ličani, ili su Hercegovci, ili su Bosanci, ili su sa Korduna, Banije, ili su iz Mošorina kao moji, ili su iz Vilova Loka. Mislim, slobodno reci, ne primim ja predrasudu, ni ko je dođeš, ni ko je Bosanac, ni ko je Crnogorac, jeste da su ovi došli ranije, jeste da nije isto da li si došli na žurku prvi ili poslednji. Ali po toj konstituciji bih rekao recimo da si negde iz Zagorja ili tako nešto. U svakom slučaju, slobodno ti meni reci ako sam nešto pogrešio, ali bih rekao možda da ti je mama Makedonka, a da ti je tata Somborac ili recimo iz Bele Crkve, tako nešto. Ovo je Vojvodina, ovdje nije bitno ko je šta, nebitno je ko je koje nacionalnosti. Ovdje ima ljudi sa različitih strana. Da li si Cincar, da li si Hrvat, da li si Slovenac, da li si Bosanac, meni je potpuno nebitno. Ja ne znam šta si ti, jesi Rumunka, jel si Bugarka, jel si Mađarica. Reci mi šta si? Šta si ti? Reci mi šta si? Gukni! Gukni više! Do 2-3 dana. Pa gdje si ti do sad? Zato što nisam se umivao od jutra, zažurio sam da gledam ovaj film. Ja ne znam... Evo ga.